gospodin milicajac ne želi da mi kaže kako se, kako se preziva, ne želi da, da skloni ovu ovde značku, vidiš, neću da prestane s tim jer je dozvoljeno. Druga stvar, kako se prezivate i broj značke sam zapisao, kako se prezivate, gospodine? Vi što ste me nazvali da sam mentolčina, pa kad sam izašao napolje... Ne, grešite, gospodine, ja službeno... Ne, kad ste me nazvali mentolčinom, kad su me nazvali mentolčinom, izađem napolje, hoćeš ja na jedan sad, hoćeš sad ja na jedan? Ne, gospodine, ja nemam. Ne, ovo, ono, sad je kulturan. Usroš si kopička. Kaži mi, ti, jeli, kaži mi, brate, ime i prezime, hoću da ti vidim tu. Ime i prezime, nije Cvetković, možda, bude nešto drugo, možda bude Cvelović. Gospodine, pomerite Motorola. Kako si? Ovo će da ide kod advokata čim se probudi. Slobodno. Jel slobodno? Ja ću protiv vas podneti privatnu tužbu. Zašto? Zašto ćete podneti privatnu? Zato što me snimate dok se prema vama probudim. Važi. I zato što vi mene napadate i dolazite mi u 3 ujutru. Mi dolazimo po prijavi i slušamo vas. Tako je. Slušaj, ti si ispo pička zato što si rekao da sam, brate, kad sam bio na terasi, rekao si da sam mentolčina. Ne, kad sam sišao dole, brate, kakav si? Kakav si kad sam sišao dole? Kakav je, kad sam sišao dole? Grešimo, naravno grešimo. Evo ljudi da vidite malo kako se spajima radi. Nikad nemojte se predati i nikad nemojte dozvolite da vam oni pričaju priču. Vi vodite priču umesto njih. Inače ste u govnima ako oni vode priču, da znate. Nema zajebavanja.